skinuta i tabla. I ponovo pale. Kontejneri ja ovamo smeće. Ili kante su na 2 metra do njubaca. Jeste. To je strašno. I ovaj pepeo, umesto da ugase pa da sipaju. Pa on, taj pepeo vremenom izgori i kantu. Srećno vam Nova godina. Hvala takođe. Da ste živi i zdravi. To je što stave radi. Uvek će da bude. Uvek će da ima takvih.